izazov za umetnike. To je cool ideja. Čokoladnu fontanu će dobiti ona od vas koja će je najbolje nacrtati. Ako se svi slažu, vreme da krenemo. Zaboravio sam da vam kažem da morate crtati bez ruku, to je obavezno pravilo. Ako vam je sve jasno, onda počnite. Sigurna sam da ću dobiti fontanu. Imam nesposobne konkurente. Ko nam kaže to? Osjećam da ću ja dobiti čokoladnu fontanu. Mnogo mi se sviđa kako crtam. Šta još? Biće moja. Samo što mi se za sad ne sviđa kako mi ide. Možda treba da promenim taktiku. Mislim da će biti zgodnije da slikam flomasterima. Ovako. Dobro mi ide. Tako je, flomaster. I ja ću da slikam sa njim. Jao, ne možeš ni da otvoriš flomaster. To nije smiješno. Šta da radim? Svi imaju tako lepe crteže. Nema veze. Ako ja ne mogu lepo da nacrtam, onda moram učiniti da i svi ostali pokvare svoje crteže. Mislim da će mi Pero pomoći. Šta si uradila? Zbog tebe sam upropastila svoj crtež. Nemaš sreće. Zašto se ti smiješ? Mogu i tebi da pokvarim crtež. Također možeš da se oprostiš sa svojim crtežom i njega ću uništiti. Znaćeš kako da se smiješ, Samanti. Ne, nemoj. Tako je i treba. Chelsea, što si ti tako zadovoljna? Sad ću i tvoj crtež pokvariti. Nemoj, molim te. Devojke, vreme vam je isteklo. Pokažite crteže. Ja nisam stigla da pokvarim crtež Chelsea. Hajde da vidimo šta ste nacrtali. Mary, šta je to? Ovo izgleda ne kao fontana, već kao neka mrlja. Samantha, ni tvoj crtež ni nešto. Zašto se nisi trudila? A kako vam se sviđa moj rad? Pa, bolje od ostalih. Ali mogla si i bolje da nacrtaš. Ok, pošto su drugi crteži još gori, da nas pobeđuje Chelsea. Juhu, najviše sam se trudila, zato sam dobila ovu nagradu. Misliš da možeš samo da piješ čokoladu? Grešiš, možemo i mi. Čak imamo i slamčice posebno za to. Kako ukusno. Hej, gdje mi je čokolada? Pa ti si naša prijateljica, zato si se podelila sa nama. Lopovi. Da li ste spremni za sljedeću rundu? Ovaj put vaša nagrada će biti još bolja. Pogledajte. Jao, kakva duša. Da, i dobro je ručao, pa je se ukakio i vaša nagrada će biti ova lepa kaka. Ko najbolje nacrta, dobit će. Želim vam sreću, a vaše vreme je krenulo. Ali ne želim dobiti kaku, samo treba nacrtati nešto drugo. Moram da napravim najgori crtež u svom životu, znam. Nema ništa gore od crtanja nogom. Odmah se izvinjavam za miris. Šta je to? Je li to počeo nuklearni rat? Odakle dolazi taj smrad? To je samo moja nogica. Mislim da će ostali nacrtati nešto lepo, a ja ću samo šarati flomasterom po papiru. Tako će sigurno ispasti ružno i neću dobiti kaku. Jao, izgubila sam brown flomaster, hitno mi treba zamena. Joj, sve mi pada iz ruku. Što sam tako smotana? Pitam se što su ostali nacrtali. To je to, nemate više vremena, dajte da vidim. Već? Dobro je, spremna sam da pokažem svoj crtež. Chelsea, očekivao sam više od tebe. Samantha, svaka ti čast, imaš divan crtež. Marija, zašto ti spavaš? Ne spavam. Evo mog crteža. Joj, to je prava kaka. To znači da ti dobiješ ovu nagradu. Hajde da čestitamo Mary. Kako? Jao.
Po pravilama moraš je pojesti. Stvarno? Ali možda ću ipak imati sreće i ispostavit će se da je to samo čokolada? Oj, stvarno jede kaku? Vi ste kaka, ovo je ukusni čokoladni krem. Hoćete možda da probate? Pa dobro, ne morate. Devojke, da li ste spremni za sljedeću borbu? Ovog puta ćete se boriti za najslađeg mačića. Kako je mali? Da, i mnogo je sladak. Ako ga dobro nacrtate, onda je vaš. Ovaj put ćete morati da slikate kredama na svom licu. I ja mogu samo da vam poželim sreću, vreme je krenulo. Stvarno, zašto bih crtala nešto na papiru ako i samo izgledam kao slatka maca? Samo treba dodati nekoliko detalja na lice i to je to. I ja izgledam kao mačka, mjau, i najbolje sam u šminkanju. Možete se mučiti koliko god želite, a ja sam jedina koja se sjetila da uzme ogledalo. Bez njega sigurno neću nacrtati ništa normalno. Osim toga, to nije zabranjeno. Ja ću sigurno pobediti. Chelsea uopšte ne zna da crta, Mary? Jao, korišćenje ogledala je protiv pravila. Kako te nije sramota? Vidi, Chelsea, kako je bezobrazna. Da, to nije fair. Moramo da naučimo Mary. Hajde da joj skinemo šminku. Mary, jesi li spremna za tuširanje? Eto ti. Ne, zašto ste to uradili? Mogla sam osvojiti ovu slatku macu. Tako je, maca. Ako Samantha nastavi tako lepo da se šminka, sigurno će pobediti. Moram i njoj pokvariti šminku. Samantha, boja ti se razmazala. Gde, reci mi, popravit ću. Bolje da ja da ti pomognem, nije mi teško. Sad je super, sviđa mi se. Hvala puno. Devojke, pokažite svoje lica da vidim šta ste napravili. Mary, opet se nisi trudila. Maca ne sme da vidi taj užas. Samantha, jesi li uopšte vidjela kako mačka izgleda? Zašto si nacrtala gusara? Gusar? Koji je gusar? Chelsea, to si ti. Tako ti treba. A sad će voditelj da vidi moje lice. Da, Chelsea je opet pobedila. Jer kod ostalih je sve mnogo gore. To sad je ovaj mališan moj. Joj, opće. Izgleda da je se vratila moja dečja alergija na mačke. Opće. Pa dobro, nema veze, mačka će biti u sigurnim rukama. Mary i ja ćemo se pobrinuti za nju. Ne, moje je. Izleči se prvo, a onda ćemo ti dati mačku. Pošto je prošla nagrada bila tako dobra, ova vam se možda neće svidjeti. Borit ćete se za ribu. Šta više, ovog puta ćete morati da slikate različitim sosovima. To neće biti lako, ali uspećete, vreme je krenulo. Odlično, sve će biti super. Slikati sosovima to nije samo zabavno, već i ukusno. Šta to radiš? Nemoj bacati to u mene. Izvini, nisam namerno. Nema veze, u redu. Verovatno je zanimljivo crtati sosovima. Sad ćemo da vidimo. Jao, izgleda stvarno cool. Nisam znala da kečap može da zameni boju. Sirni sos je također mnogo dobar za crtanje. Tako da i sa njim ću moći da napravim lep crtež. Jao, tako je se brzo završio, ali nema veze. Svaki sos izgleda dobro, tako da mogu uzeti bilo koji. Jao, nisam mislila da je slikanje s sosovima tako uzbudljivo. Jao, svi crtaju baš lepo. Ne smem da zaostajem. I ja želim lep crtež. Miriše baš lepo. Verovatno je i ukus dobar. Jao,
Kako su ukusni! Zašto bih slikala s sosovima kad mogu ih samo pojesti? Stvarno? Ne razumijem kako možeš jesti sosovi bez ičega. To je baš ukusno, nemaš ti pojma. Slažem se, ali crtanje je ipak bolje. Joj, glupe kutije. Ja, upropastili su mi crtež. Kako ste mogli? Glupo smeće. O ne, pojela sam sve sosove. Sad nemam sa čim da slikam. Nema veze, mogu ukrasti crtež od Samante. Vaše vreme je isteklo. Pokažite ko je šta nacrtao. Vi pokazujte, a ja ću uzeti sebi dobar crtež. Mary, danas očigledno nije tvoj dan. Tvoj crtež ne valja. Ali Chelsea mi se mnogo sviđa. Svaka čast. Samantha, šta si ti radila sve vreme? Jesi mislila da ako ne nacrtaš ništa nećeš dobiti ribu? Ups! Kako da ne? Čestitam, Samantha je osvojila ovu ribu. Chelsea je za sve kriva. Neću pojesti toliko sirove ribe. Imam ideju. Što bih jela sirovu ribu kad je mogu spremiti? To je odlična ideja. Dobro, što uvijek imam vatru kod sebe. Chelsea, žao mi je, vatra te je malo zakačila. Jao, baš lepo izgledaš. Ma, bežite bre. Uz pomoć vatre ću pretvoriti odvratnu ribu u lepo jelo. To uopšte nije teško. To je to. Prijatno mi. Oduševljena sam. O ne, bolje da nisam vidjela to. Hajde, otvori. Ali tamo je kaktus. Neću da jedem kaktus. Bodljiv je. Juj. Eto, sva usta su mi u iglama zbog njega. A još ga nisam ni ugrizla. Ne kukaj, bolje jedi ga brže. Dobro je što sam skinula sve igle sa lica. Tačno, mogu skinuti sve igle i sa kaktusa. To ću uraditi uz pomoć makaza. Jao, to je genijalna ideja. Nego što ste mislili, uvijek mi je mozak radio kako treba. Jao, to je odvratno. Ispostavilo se da igle nisu jedini problem. Ukus je mnogo gori. Jao, fuj Mary, kako te nije sramota? Izvinite, nisam htjela. Otvarajte sad vi. Pogledajte kakav sam lep sladoled dobila. Jedva čekam da ga probam. Stani, ne jedi ništa. Zašto? Sladoled je okrugao. A ko danas jede okruglu hranu? Ja. Tako da nećeš dobiti sladoled. Moje. Kako ukusno. Jel tako? Pazi se sad. Da vidimo da li sladoled može da podnese topal vazduh. Da, jel ti toplo? Naravno bih te pojela i tako, ali zla Mary mi ne dozvoljava da to uradim. Tako da ću morati da delujem ovako. Šta se desilo? Zašto se sladoled otopio? Jer je sad moj. Vidiš, kornet je trouglasti, a sav sladoled je u njemu. Baš je lep. Verujemo ti. Blago meni. A šta ti gledaš, Chelsea? Samo si ti ostala. Tako je. Blago meni. Kakvo iznenađenje. Pogledajte kakav lep sendvič. Unutra je toliko sastojaka da čak ne mogu ni da prebrojem. Ja, ukus je prelep. Sendvič se topi u ustima. A šta to kaplje? Mislim da je to kečap. Jao, baš je ukusan. Moram da dobijem taj sendvič. I već znam kako. Šta hoćeš, Mary? Ja neću ništa. Vi se raspravljajte, a sendvič je moj.
Pogledaj šta Clarissa radi sa tvojom hranom. Šta? Kako se usuđuješ? O čemu pričaš? Zapravo sendvič je moj. Vidiš, sad je trouglasti. Znači nemaš pravo da ga jedeš. Jel ti jasno? Znači, hoćeš rat. U redu, bit će ti rat. Da vidimo kako ćeš sad da uživaš. Kakav ukusan sendvič. Prelep je. Jao, očigledno nešto nije u redu. U pomoć. U redu, eto ti. Pi. U flaši je taman ljuti sos. Jao, zašto mi to radiš? Više nećeš da uzimaš tuđu hranu. Devojke, ne svađajte se, ja ću biti prva. Pogledajte kakva ukusna torta. A šta ja imam? Jao, kineski rezanci. To je čudno, ali verovatno ukusno. Ja ću sigurno imati sreće. Ja sam vam rekla, imam veliku picu. Ja ću jesti prva. Stani. Vidiš, imaš bobice na torti. Okrugli su. Dakle, moje su. Daj ih ovamo. Bobice? Okrugli? Dakle, sad ćemo gledati svaku sitnicu, jel da? U redu, evo tvojih bobica, hvataj. Baš ti lepo stoji prljavština na licu. Smejte se koliko god želite, ali sad su sve bobice moje. A ja imam ukusnu kremu. I jednako ukusnu tortu. Uzgred, unutra su također bobice. Ali već sam ih pojela. Veoma ukusno. Mary, hajde sad ti. Tako je, taman sam ogladnila. I jedva čekam da probam pače svoje pice. Pače? Tako je, trouglasti su. A sve trouglasto je moje. Zato mi brzo daj moju picu. Ne, neću, moje je. Ne može. Još kako mogu. Daj mi ovamo. Rekla sam ti. To je moje. Ne, moje je. Vrati mi. Pusti. Juj. Zašto se vi svađate, a ja patim? To nije fair. Ali pice svakako moja. Jel ti jasno? Ne zanima me čija je pica. Ti si za sve kriva, Mary. Kako se usuđuješ? Zbog tebe sam ispustila picu. Nema veze, naučit ću te ja. Eto ti. Prestani, molim te. Nadam se da će ovako biti ukusna. Juj. Potonućemo ovim rezancima, spasite nas. U pomoć. A ko je kriv? Mary. Ona je sve slomila. Slušajte, rezanci u takvom stanju uopšte nisu loši. Sviđa mi se. Šta joj je? Jede suvi rezanci. Otvaramo poklopce na 3, 2, 1. Juhu, imala sam sreće. Dobila sam Skittles. I ja isto. Imam Huba Bubu. A ja imam šargarepu. To je vrlo čudno. Slažem se. Ja ću da počnem. Prvo treba skinuti omote. A sad ću ove žvake uhvatiti ustima. Ali raditi sve na jedan način je baš dosadno. Bacit ću ih svaki put na različiti način. Ovako. Jao, ti si pravi profesionalac, bravo. Hvala, devojke. Ali to još nije sve. Vreme je za balon. Nije smiješno, ne može sve od prve. Eto, zbog vas sam izgubila žvaku. Uj, sva je u kosi i nećete da žvačem. To je odvratno. Nema veze, i onako je bilo cool. Mary, sad. Konačno, ceo dan sam maštala o Skittlesu. Dobro je što sam dobila baš to. Blago meni. Obožavam ove bombone. Tako su lepe i tako ukusne. Sad ću uraditi da svi vide kako su moje bombone lepe. Tako će svi vidjeti koliko ima bombona. Gledajte i zavidjeti mi.
Usput, mnogo su ukusne. Znači, hoćeš da ti zavidimo? Kakva si ti drugarica posle toga? Znam kako da te naučim. Prestani. Jo. Ups, nisam htjela na vas, žao mi je. Nema veze, sad i mi možemo da probamo Skittles. Tako je. Bilo je čak i zabavno. Svidelo mi se. Clarissa, imaš još celu šargarepu? Jedi je. U redu, probat ću. Slušajte, šargarepa je stvarno dobra. Sad razumem zašto je zečevi toliko vole. Jao? Nešto nije u redu sa mnom. Jao, šargarepa je bila otrovana. Ja sam zli zec. Jedem sve. Ne samo šargarepe. Jao, zec nas napada. Idemo? Kukavice, to je samo maska. Čudno, odakle dolazi dim? Izgleda da je ispod mog poklopca. Naravno, to su sveže vafle. A šta vi imate? Ja imam lubenicu. Ogromne. Joj, a ja imam papriku. Ni ona nije mala. Jao. Pa onda ćeš ti pačeti. Ne, molim vas. Tako je ljuta. U redu, nadam se da će sve biti u redu. To nije dovoljno. Grizi još. Jao. Hajde, još. Možda je dosta. Već mi je loše. To čak i izgleda strašno. Jao, gorim. U pomoć. Samo nemoj nas da spališ, pazi. Izgleda da je sve mirno. Možemo da jedemo? Jao, moja vafla. To je sve zbog Clarisse. Moram da te ugasim. Daj mi lubenicu. De, a šta ja da jedem? Stvarno mi je lakše. Eto, vraćam ti tvoju lubenicu. Nema ničega. A ne, ima. Super, mogu da uživam. Eto, samo sam ja ostala bez ičega. Znaš šta mi je rekao? Ej, vidi, nije zatvorio ormarić. Hajde da saznamo šta je tamo. Izgleda da su to neki sefovi. Verovatno u njima leži nešto dragoceno. Sad ćemo da vidimo. Ne, stanite. Jao. Gde smo mi? Izgleda da je vreme za izazov. Ja hoću prvo da otvorim svoj sef. Smeši mi se. Jao, to je gomila šarenih pop-itova. Pa to je cool. Cool? Ma to je sjajno. Vreme je da se malo opustim i smirim. Čudno, zašto su tako mekani? I miriše baš ukusno. Jao, pa to je žele. Imam ih tako mnogo. Mogu pojesti sve odjednom. Joj, ne mogu da se zaustavim. Mnogo su ukusni. Oduševljena sam. Izgleda da je ostavila jedan popit. Verovatno je to za nas. Hajde da probamo. Marš, to je moje. Joj, kako boli. Vreme je da saznamo šta mene čeka. Da vidimo. Osjećam da je to nešto mekano. Joj, to su živi crvi. Neću ih jesti. Ne želim. Pomeraju se. Ne brini, svi su odleteli. Odleteli? Svi su na meni sad. Pomozite mi. Hoće da me pojedu. Mislim da će usisivač pomoći. Odmah ću pojesti sve crve.
Čak i one koje prave brkovi na tom licu. Izgledaš baš smešno. Ali skinut ću ga, ne brini. Joj, skloni svoje usne odavde. Moram da usisam crva. Gotovo je. Da, sve je gotovo. Posebno Dijanine usne. Jel mi se smiješ? Zašto onda ne probaš sve ove divne crve? Eto ti. Jao, oni su u meni. Šta da radim? To je odvratno. Dobro, ne vrišti. Bolje pogledaj šta ti imaš u sefu. Čeka me u sefu. Neki napitak. Nadam se da se neću pretvoriti u žabu ili crva. Čudno, ništa ne osjećam. Sve isto kao i pre. Ništa se nije promenilo. O ne, nešto mi se dešava. Devojke, pomozite mi. Izgleda da je to napitak za smanjivanje. Sada sam iste veličine kao vaša ruka. U redu, vratit ću te nazad. Joj, vidi kako je slatka. Hej, ćao, bjebo. Još se ujedeš. Kako boli. U redu, naučit ću te ja pameti, malena. Borit ćeš se sa pravom zmijom. Misliš da je se bojim? Brzo ću je srediti. Pitam se ko će pobediti. Još se ne zna, ali mislim da je crvjači. Već sam ga pobedila. Eto ti, ovako. Vidi, stvarno je pobedila. Nego šta ste mislili? To je bilo baš moćno. Eto sad znate kako sam jaka. Da. Ovaj put ja imam nešto ukusno, tako da ću prvo otvoriti sef. Jo, to je moj omiljeni koktel sa Marsom. Obožavam ga. Šta čekam? Vreme je da ga popijem. Čudno, zašto se ne pije? Glupa flaša. Da, kako ne razumeš to? Hajde da ti pokažem kako treba da piješ. Ti? Pa dobro. Šalim se, kako da ne? Neću ti dati koktel. Moje i bez tebe mogu da ga popijem. Kako si pohlepna. Ali nema veze, naučit ću te ja. Značiš kako da se ponašaš sa prijateljima. Šta si uradila? Sad sam sva mokra. Mogla sam da popijem celu flašu. Mislila sam da smo prijateljice. Prestani da kukaš. Neka Dijana otvori svoj sef. Šta? Riba? O ne. Dobro, što nije naša. Baš smrdi. Ali svejedno je moraš pojesti. Takva su pravila. I bez tebe znam to. U redu, probat ću je. To je užasno. Ne, to je iznad moje snage. Ne može tako. Neću i jesti. Kako to nećeš? Kažem ti da su pravila takva. Hajde, jedi to. U redu, poješću je. Uradit ću to najbrže što mogu. Gotovo, završila sam. Joj, šta će mi kostur? Sklonite ga sa mene i prestanite da mi se smijete. Hajde, Mary, otvori sef. Vrlo rado. Šta je to? Liči na bombonu Skittles. Volim Skittles, ali zašto sam dobila tako malo? Nije loša. Kao i uvek. Zadovoljna sam. Gledajte, ove bombone sada rastu na meni. Kako je to cool. Stvarno? Pa ćeš mi je dati da probam? Naravno. Super. Vidi, sad sam i ja u slatkišima. Dijana, hoćeš li ti? Ne, hvala, neću jesti vaše bubuljice. I opet ja prva otvaram sef. Mislim da se svi slažu sa tim. Takav poklon mi se sviđa. iPhone-i su dobra stvar. Zamislite kakve lepe slike mogu praviti sa njim.
Hoću ja. Pusti mene da se slikam. Beži odavde, nemoj da mi kvariš sliku. Daj mi to moje. Hoću da se slikam. Devojke, prestanite da se svađate, dajte meni iPhone. Dok vi odlučujete čiji, ja ću da igram igrice. Kako se usuđuješ? Daj mi ga. Šta ste uradili? Moj novi telefon? Jao. Ups, sada nije u najboljem stanju. Ti si za sve kriva. Šta ste uradili? Sad mi telefon liči na slomljeno korito. Dok se ti smiruješ, otvorit ću svoj sef. Čudno, zašto je prazan? Da vidimo šta je unutra. O ne, samo ne žaba. Plašim ih se. Pomozite mi. Sklonite je sa moje glave. Dobro je. Ne treba mi ova životinja. Hajde, skači odavde. Hej, a šta ja imam s tim? Žaba je tvoja, a ja moram da je jedem? Neka hvala. A šta ako je to začarani princ? Onda ću postati prava princeza. Moram to da proverim. What's the matter with you? Jel princ? Pa i gde je? Sad je red na mene da vidim šta je u mom cefu. To je neki šešir. Šta da radim sa njim? Nemamo pojma. A šta ja da radim sa tobom, žabo? Žao mi je da ti kažem to, ali izgleda da se tvoja žaba pretvorila u kamen. Kamen? Čudno. Zašto je brown? Aha, tako je. To je čokolada. Neobična čokolada, već mnogo ukusna čokolada. Vidim, možda tvoj šešir može i sa mojim iPhone-om to da uradi. Hajde da sad znamo. Uspelo je. Kako cool. Sad imam čokoladni iPhone. To je mnogo bolje od pravog. Dakle, šešir nije beskoristan. Ali da li mogu da ga nosim? Izgleda da je sve u redu. Ne mogu da verujem. I ja sad imamo čokoladnu Mary. Hajde da joj pojedemo prste. Ne, nećemo to da radimo. Hajde da joj skinemo šešir. Tada će se vratiti nazad. Hajde da probamo. Hvala vam. Spasili ste me. Mislila sam da ću zauvek ostati čokoladna. Ovaj put nešto ukusno je kod mene. Nadam se da ću biti oduševljena. O, Nutella, obožavam je. Želim da pojedem celu deglu. Ups, izvini Clarissa, poklopac je sam hteo da ti sedne na glavu. Hej, to ne znači da me sada mora udarati u lice. Ma daj, ne ljuti se. Jako sam gladna, jedva čekam da je probam. Sigurna sam da će Nutella biti ukusna kao i uvek. Hoću ja da probam. Hoćeš, ali nećeš dobiti, to je moja Nutella. Ipak mi je ostalo malo na nosu. Super. Tebi je nos, a meni su sve ruke u Nutelli. Da, vidimo, sva si u njoj. Moram da dohvatim ono što je na dnu. O ne, moja ruka zaglavila se. Moraš manje da jedeš. Bolje pomozite mi umjesto da se smijete. Hajde, Clarissa, pomozi mi. Povuci tu teglu. Trudim se. Hajde, hajde, možemo mi to? Uspećemo. Hajde, vuci. Joj, super. Sada imamo mnogo Nutelle. Hajde da pojedemo sve. Ja sam u redu. Ne brinite se za mene. Živa sam. Šta? Jeste li sve pojeli? Kako vam nije? O, još čokolade. Mogu je jesti ovako. Cool. Dok ti jedeš, sad znaću šta mene čeka. Nešto smrdljivo. O ne, samo ne sir. Molim vas. Nažalost, to je upravo on. Ne želim ga jesti. Molim vas, poštedite me. On je tako odvratan.
Manje priče, više jedi. Hajde, probaj ga. Uj, kako gadno. Da, izgleda odvratno. Tako je. Ne mogu ga progutati. Previše je gadan. U stvari... Sve je prošlo. Super. Odlično. Hajde da saznamo šta mene čeka. Ups, mislim da treba da krenemo.